Naredo, to je to. Idemo. 5 broj 15 od 15 vredi 5 miliona dinara. A pitanje glasi. Koje boje? Jedan od najpoznatijih baterije od plus, od crvene, a negativno je minus. Pozitivno, negativno, plus i minus. Pozitivno je crveno, a negativno je koje boje? Crne, plave, žute ili brown? Dajte mi 50-50. U redu, moj kompjuter da odstrani dva netačna odgovora, zoomit se na jedan tačan odgovor i jedan netačan odgovor. K. Jo, to... Plavo ili crno? U redu. Ja znam odgovor. No znam odgovor, dame i gospodo! On će odgovoriti na pitanje za 5 miliona dinara! Ne, možete reći da je osvako me dobro, dobro je sada ti. Ono stavio će streama što se dogodilo. Ne mogu da verujem. Džabo, moj konačni odgovor je pod A, crne. Neverovatno! Čestitam ti, gospodine! Osvojili ste 5 miliona dinara! Da! Čestitam ti, Rafa Veljkoviću! Osvojio si 5 miliona dinara! Hvala vam, ljudi! postao sam milioner! Ne mogu da verujem! Ljudi, pa sam! Ok, već mi je bolje. Nisam povređen, ali čestitam ti, žirafo, sad maš na polje. Oh, 5 miliona dinara,